A jedan Čačanin razvio je posao budućnosti. On je jedan od retkih koji ne prati kolika je cena goriva za njegov biznis, dovoljno je samo da ima struje i uspeh je zagarantovan. O čemu se radi, zna naš Gvozden Nikolić. Gvozdene, dobro jutro. Koji je to biznis u pitanju? I odmah da primetim, sunčano je kod tebe. Ne znam šta bi Marijana dala da možda uživaš ovakvom jutru ovde u zapadnoj Srbiji na padinama Suobora. Sunce tu, vedro nebo i zaista vazduh koji čisti pluća. U pravu si, jedan Čačanin je zaista malo otišao u napred, možda malo i previše, ali to nije odradio od juče, nego je to krenuo možda pre 10 godina i prvi razmišljao o automobilu na električni pogon. On je osnovao taksi udruženje i kupio je dva automobila koja su bukvalno na električni pogon i njemu danas ne treba ni pumpa, ni mehaničar, naravno ni gorivo o kome danas možda previše i razmišljamo, jer su cene i zbog ove situacije svetske takve kakve jesu. Ali on svoj rezervar puni u garaži. Dakle, dovoljno je da uključi u napajanje u struju šteker, izutra je pun automobil i nećete verovati, kaže da troši samo 30 dinara na 100 km. Evo sad ćete da ga čujete. Potreban je samo jedan punjač i isplativost je velika. U nekoj noćnom režimu punjenja struje, da bi svaki građanin to odradio kod sebe kući na punjaču od nekih 11 kW, za 4-5 sati bi imao pun automobil, a koštalo bi ga 30 dinara na 100 km. Ministarstvo ekologije za hibridna vozila daje 2.500 € po vozilu, a za elektrovozila koje su 100% na električni pogon 5.000 € po vozilu. To je zaista, rekao bih, lepa cifra i lepa pomoć od strane države. I to je jedan od razloga zašto smo se mi za to opredelili. Evo sad planiramo veliki rok čekanja za isporuku malo ovih većih elektrovozila. U junu mesecu planiramo da imamo 15 elektrovozila i, kao što sam pomenuo, malo pre 20 hibridnih. Gvozdene, zaista zanimljiv način da se dođe do zarade, da. Da, čudno vozilo, prođe pored vas, ne čujete ga, nema da bruji, snima sve oko sebe, kamere, ima internet sopstveni, beleži pešake, beleži semafore, pokazuje gde imate punjač za gorivo ili ti struju, mislim, zaista jeste budućnost. Da.